Podređen sam u Ameriku. Ide nam se. Pa idi. U Bosnu. Pa ne ide zato što je tamo rat. Kad će se to smiriti, ko zna. Pa to su obećali iz UNHCR-a iz Crvenog krsta, onako nam obavještavaju. Biće koliko su oni informisani da treba da stigne odgovor od Danske. Da li nas prihvataju. Jučer smo saznali da još ništa od toga nema. Pa smo pogotovo više razočarani, pošto jedne grupe idu, a druge čekaju. Pa